Sarađujem sa onima koji nas uništavaju, jel da? Kolaboriram, kažeš, i to ne možeš da podneseš. Ima stvari koje se ne smeju uraditi, tvrdiš nikad. Slažem se, ali ima stvari koje se ne smeju ne uraditi. Da li bi moja smrt ili moje zatočeništvo moglo spasiti one hiljade ljudi tamo preko u logorima na Sajmištu i oko Sajmišta? Ili one u Jasenovcu, u Gospiću ili na Pagu? Spasit će ih, možda i paradoksalno, takozvana moja izdaja, i spasava ih. Neke, samo neke, nažalost. Vrlo zgodno je biti pun vrlina ako ti život to dopusti. Ali šta ćemo ako te stavi pred izbor između čuvena dva tamna vilajeta? Broj izbeglica. U Nedićevoj Srbiji bio je 600.000 Srba iz zapadnih delova Jugoslavije, 86.000 dece sa tog područja, 15.000 Srba sa Kosova i Metohije, Slovenaca i unitarnih Hrvata, desetine hiljada Srba iz Srema i Bačke, sve njih je general Milan Nedić spasio. Večna slava i hvala generale Milane Nediću. Neka ti Bog podari mesto u Carstvu nebeskom.